I evo, dragi prijatelji, veliki pozdrav iz Brightona. Idemo na jednu veliku avanturu. Vidite ovaj stub iza mene. To je nešto što je napravljeno slično kao londonsko oko u Londonu. Isti arhitekta je radio projekat. To je taj stub koji ima, vidjet ćete, jedan krug veliki u kome uđe, mislim, 20 ljudi ili više. Pogledat ću tačno koliko ljudi može da uđe. Veliki je, samo jedan u sredini. Ide gore i spušta se dole i vidi se cijela panorama Brightona. Sada je jutro, ja idem ovde u ovaj restoran da popijem kafu i imam kartu, jer karta treba da se kupi preko interneta i vidjet ćemo kako izgleda to. Tako da, jedna nova avantura ovog dana, drugog dana u Brightonu. I evo, sada se nalazim sa druge strane ovog tornja. Zove se British Airways. To je aviokompanija poznata, engleska, britanska. I ovo je njihovo vlasništvo. Sa njim se, znači, leti gore u vazduh, vidite. Evo ga, taj veliki poznati toranj. Tako da, ja čekam da se otvori, a za to vreme uživam ovde u... Evo, možete vidjeti. Moji se nisu odlučili da dođu ovde, sem mene, zato što mala deca, nije za njih to. Oni su bili u akvarijum juče. Tako da uživam sada pored mora. Jutro je rano, vetar duva, ali mi ne smeta, sunčano je. Tako da, eto, to je ono što radim danas, drugog dana u Brightonu. Pijem kafu pored mora. Bila sam u ovom restoranu koji sam malo pre snimila. Međutim, lepše mi je bilo da uzmem kafu i da izađem i da ovde odem dole dok ovo ne počne da radi. Tako da stvarno uživam danas u Brightonu i hoću maksimalno da iskoristim. Imam još dve stvari važne. Obiću jedan kraljevski paviljon, se zove, jedna neobična zgrada koja više nije kraljevska, ali o tome ću pričati u videu kada budem to snimala. I imam večeras u hotelu masažu sa toplim kamenjem vulkanskim. To je nešto fantastično. Sinoć sam imala jednu i provela sam 2 sata u moj spa u hotelu. To je nešto fantastično. Znači, hotel ima toliko dobar spa da sam stvarno oduševljena. Ima razne džakuzi sa bubble, ali toliko lepo i miriše i toliko je zdravo. Ima hidroterapij bazen, veliki, razne džakuzi, vidjet ćete to u videu, pokazat ću vam. I eto, to je ono što ovog jutra radim, pa sam htjela da podelim sa vama. I sutra ne radim, ponedeljak je, što je divno, jer se sutra vraćam za London. Ovo je jedan kratak, produženi vikend na moru. U stvari, ovo nije more, ovo je okean. I Velika Britanija jeste okružena vodom, ali nema more. Sve su to okeani, Atlantski okean s jedne strane i Severni okean sa druge strane. I ovo je, zove se English Channel, ali nije more, nego su okeani. I ovde sa ovog gore, vidite, sa ovog, gde ću da idem kasnije, tornja, može da se vidi Francuska kada je lepo vreme. Evo, tamo je Francuska. Zato volim da putujem i da vidim druga mesta i šta se dešava u i kako izgleda, ima ovde prelepih hotela i tako. Znate šta, Brighton je jako lep grad, međutim ima dve karakteristike koje nisu mnogo popularne, a to su ovde uglavnom, mislim žive svuda naravno, ali gej populacija poznata ovde živi. Mislim, mnogo ih ima, najviše ih ima ovde gej populacije i uglavnom Brighton je poznat po tome da ovde živi gej populacija. I drugo po čemu je Brighton poznat takođe, nešto takođe, mislim nije takođe, nego nešto vrlo negativno. Stvarno i videla sam sinoć, mnogo narkomana ima i narkomanije ima, toliko ih ima na ulicama i tako. Užas jedan kako je to nešto toliko razvijeno da ne mogu da vam pišem. Mislim, ne znam, nisam izlazila na ja uveče, malo sam bila do 9 sati možda, još je dan, ja. Ali ne znam koliko je sigurno da čovek bude u Brightonu sam noću. Verovatno se dešavaju razne stvari, jer dok sam bila u hotelskoj sobi, cijele noći sam čula neki užas, neke tonove, neke glasove, neko vrištenje, neke, mislim, katastrofu jednu. Ali to nije moja stvar, to me ne smeta jer nisam deo toga i to me ne interesuje. Samo hoću da kažem po čemu je Brighton kao grad veoma poznat. Eto. Evo, ovde su već spremili ležaljke. I svuda ih ima, jel? Da verujem da ovako malo dete odvela ženu u vodu. Znate koliko je voda hladna. Jako lepo i sunčano u Brightonu. I evo ja, još uvek pored mora šetam. Jako čist, lep vazduh, morski, atlantski okean. I evo, dragi prijatelji, nalazim se ispred ovog British Airways 360 stepeni. Vidjet ćete zašto se tako zove. Građevina koja je slična londonskom oku, London Eye, jer je pravio isti arhitekta, ali je potpuno drugačija. Vidite kako izgledam. I sada idem gore da se penjem na ovaj stup gde se vidi cijela panorama Brightona. Strašno izgleda, ali vidjet ćemo kako je unutra. Evo, odlazi se gore. Kao što možda vidite, Brighton ima jako lepe građevine. Sve što se dešava važno, dešava se ovde pored mora, ima veoma dugačku obalu i svi ovi hoteli, ove Queen Hotel i mnogi drugi su prelepi stvarno i nalaze se dužinom, tom ulicom koja ide pored mora. Ima mnogo lepih restorana, kao i naravno sportskih terena, ovako recimo za sve imaju tenis, imaju ovaj tenis na pesku, mnogo mladih, grad je pun mladosti, mladih ljudi ali mnogo dolaze mladi da se druže, da žive. Ovo je grad mladih ljudi. Ovo sada što možete da pogledate, ove kutije i kamenje, to je kao neka umetnička dela pored plaže. Jako lepo izgleda, ali neobično, nalazi se pored plaže. Mnogo restorana, poznati chips and fish, znači riba sa pomfritom je jako poznata ovde i prodaje se na svakom koraku, naravno i druga hrana. Evo ovde možete da vidite ono što sam malo pre rekla, da nezvanično je ovo grad gej populacije, znači nezvanično, jer to svi znaju, svi pričaju, to je, mislim, kao javna tajna, da se tu skupljaju i vole da žive, jer ima mnogo, im je dostupno da se druže gej populacija. Imaju prelepu ovu plažu, održavaju i ima puno brodova, jedrilica, uživaju ljudi na plaži, dođu deca, roštiljaju, mada je roštilj, videla sam, evo ovde piše baš zabranjeno, ali tako male ove kampove naprave, pa muziku puste, slušaju celog dana, uživaju na suncu, mnogo restorana ima pored plaže, pa ja nisam mogla restoran da nađem gore da jedem negde, ima u jednoj ulici predivnih restorana takođe, ali tamo s druge strane, pored pira. Inače su svi restorani skoro pored mora. Još uvek je rano, ali već je juni mesec, ali voda je jako, jako hladna i nije za kupanje i skoro niko se ne kupa. Mene je čudilo ona žena što sam je videla sa malim detetom koja ima 2-3 godine, uvela ga u ledenu vodu. Evo i ovaj čovjek se našao ovde, molim vas, sa ovim detektorom za metal. Ide, čisti plažu i skuplja. Savije se nešto pišti, on nađe, da li je to novac neko izgubio ili šta, ali i on ide, evo vidite. Ide, traži. Sa ovim detektorom koji detektuje metale. I eto, on ide, traži to. Svako nekakvu svoju zabavu ima. Ali mnogo ljudi dođe u Brighton. Brighton je udaljen 76 km od Londona i oko sat vremena se putuje, sat i 10 minuta vozom, naravno i kolima, oko sat i po, jer obično bude gužva, ali malo duže traje putovanje kolima, nekada bude i 2 sata. Ovako izgledaju restorani pored mora u Brightonu. Inače ima oko 300.000 stanovnika Brighton, znači oni koji tu su prijavljeni i redovno žive. Ljudi su na plaži. Brighton je veoma star grad. Ove ležaljke su prazne jer su malo dalje od plaže. Staro mesto koje vodi poreklo još iz starog perioda, bronzanog doba. Pored plaže ima podataka, ali kao grad je proglašen 2000. godine tek. Brighton. Nalazi se na South East Coast, na severoistočnom delu Engleske, na ovoj obali, jako je lep.